Pa vi znate gde su. Bez bubica koje skinu, idu u štek sa devojkom koja je rekla da nije pokazala da nije straight. Pa nemojte te priče da pričate. Ovo što je rekao Karić, jela ne! A šta govori tvoje tijelo? Jesi išla u štekove? Šta govori tvoje tijelo? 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 Moja tijela govori svašta! Ti ustani za moje tijelo i kaže da sam ja poliran! Milane, kad je Karić rekao dela ne reči, pre dva četvrtka gledali smo klip koji je trajao 15 minuta, koji je sklopljen iz 8 meseci druženja, veze, sa... Da li su ovde govorili nikad više ko mi misli da se pomeni s njom? Daj mi misli zlo. Ovo zlo mi misli. To i sad misle. Ovo su dela, ovo je njihova emocija, ovo je njihova ljubav. Ali ja nemam emocije, onda vidiš ovo, razumiješ? Jesam ja sanjala, jesam ja njoj, jesam sve pomisla. Da, ali svaki put! Sanjali si milion puta pre toga se pomirao. Od toga jednom kažem, dosta, šta, neću, ne igram. Pa zvaš ljubav! Zato što je pred kraj. Alex, ako si rekla, ako si ustala i rekla... Pre tri nedelje je ustala. Kad je bila ona igra? Pre tri nedelje, kad je priznala i... Eto, kad si priznala da si lagala. Znači od tada ne postoji komunikacija sa matorom, ne postoji prebacivanje, ne postoji ne znam nija šta. Šta treba da ću... Ne... Prečavljaju se mi uvladila! To jeste! Stefane, to je da! Ali... Vi njoj verujete kada priča sa Sanjom i priča o tome kako... To je verujete, ja? Zašto je sad ne verujete? U šta? U bilo šta kad priča. Videli smo da se drpaju. Ko se drpaju? Ko se drpaju? Više se drpali, ni dvoje, sto puta. On. Sto puta više. Evo. Što ti mene ubacuješ na sada da bi opet do MC Alex koji ti ukuraš? Daj, napadaš Rešićku da pratiš MC Alex. Drpali ste nisu, ne mogu da lažem. Tako što je tada pričano. Ne, nisam da rekao sam nisu. Rekao sam nisu. Nikada Dejan ja u životu. Nikada. Jedva je ovo drpa. Ovo je. Se nismo češkali mazili. Jedva je ovo drpa. Evo iskreno ti kažeš. Iskreno. Sad bi ja tvoje primere mogu navesti ovdje da sam govnar, evo neću biti govnar. Evo neću biti govnar, mogu ti ne dam 10 primjera. Evo neću. Evo neću. Ajde, samo me navodi. Šta su rekli sada za to klip sa njom? A šta nije to opravdanje za njene postupke, bre? Ja Rešićki nisam neko da je poleženje. Nismo šetali, nismo bili u šteku. Ma su se oni ljubili u šteku. Su se ljubili u šteku. Bili u šteku. Evo i da je ništa nisam. Jer su obećavali, jer su planirali budućnost. Jer su ne znam ja šta radili. I tvoj, ja ne znam da ste vi planirali. Da putujete, da obilazite sve. Da spavate u istim stanovima. Da ne znam ja šta. Alex, nisi tu radila. Nisi nama dala za pravo da mi ovo... Ja sam ja na bježimo od toga, razumiješ? Ali ja kad ustanem i kažem da to nije tako i da sam lagala, da ću biti sa njom i pokušat nešto da ne izađem, onda to ne vjerujete, razumiješ? Svaki dan se mazi. A jel ja nisam joj ponisala, jer Stefan, ja sam sama da uzela potvrdu od onog što ja sam. Stefan, ja imam svoje mišljenje. Ali vidimo, ja imam svoje mišljenje o čitavoj situaciji. Ja sam dobila samo potvrdu za ono što ja već mislim. Kapiraš? Tu je sve. Znači ti si isto... Okej, evo, ona je sad rekla. Đedoviću, sad je Alex rekla da je sumnjala u matoru za ceo taj odnos. Da je ona sumnjala u njenu iskrenost, da je sumnjala da je i dalje ima neke emocije prema Sanji. Znači, ti si iz straha se pomerila od matora onda. Ma ne, nisam, Stefane, nego ja sam ti rekla, ja u subotu nisam bila ljubovna. Jer je sad rekla! Možete da me saslušate, pa vi onda vi lenite i pričajte. Ja sam u subotu najbolje reagovala. Samo iz jednog jedinog razloga, jer sam ja dobila neke potvrde na ono što ja mislim, a što nisam ovdje iznosila. Razumiješ? I samo iz tog razloga sam... Inače si sa njom pričala o tome? Ne, o tim stvarima ne. O onom što ja mislim i kako ovaj, o čitavoj situaciji, ja sam samo dobila neke potvrde od strane Sanje. Znači ti si pomislila da ona igra s tobom reality i onda si ti negde pomislila, po što ja ne bi igrala onda sa tobom, je li tako? Pa vidi da nije 100% igrala reality, ali je imala faze reality, a i tekako u ovom čitavom odnosu. Možete vi sad da pravdate, da govorite da je ovo moje pranje, da ovo, da ono. Ja imam svoje mišljenje o čitavoj situaciji.
Sveti Petar da siđe sa nebesa, ne može me suprotno uvjeriti. Neke potvrde... Ali Svetog Petra bi zbunila, si još imala pet. Neke potvrde sam dobila u subotu i da kažem... Ti ćeš ne znaš. Sanja je rekla da sam ja realiti manipulat. I Svetog Petra bi zbunila, jer si pričala 17 verzija. Kako važno? Ne, ne. Samo malo. Da, vero, moraš to onda. Pa Petra nije za kvarnice. E, Dićo, a ja bi volao da ne čujem sada da ti ti djernaš Marko. I Marko, kaži ti Marko. Ti to meni kažeš, a ja te znam bolje nego ti sebe. Pritom, ne dela reči, dokazio dela ne reči. Znaš šta je dokazalo? Batali klipove, batali tvoje reči, batali maturne reči i sve nas pusti u kurac. Znaš šta je tvoj dokaz? 8 mjeseci njenog ustajanja je zaljubljena u tebe i da hoće da bude s tobom, pa kad tad, tvoje pristajanje na to. Dobro, nisam htjela... To su ti najveći dokazi. Naravno, zato što je to bio jedini način u mojoj glavi ispravna stvar što sam ostavila. Ali kad ja tebi kažem, evo da matura igra reality, evo da pretpostavimo da matura igra reality, šta si ti radila? Kad ti mene pogledaš i kažeš igrala sam ja reality, jel vidiš tvoju facu? Ja nemam razloga da komentarišem više ovo. Sandra, ko majke ti ko igra reality da je potvrdi? Samo da kažem... Ma ja, mani me, molim te budalaštvo. A to ću ti potvrdi kad izađemo. Ja ne znam ko igra reality na dvorište! Niko! Ima ko igra! Ilane, evo da kažem! Ona je... Niko nije! Ja nemam pojma! Da li, a dok si igrao nisi mi znao? E, Nićo! Ali niko nije priznao! Niko ne priznaje da igra reality! Ali ne voli ovo više! To govori o sarkazmu! Ona je upravo rekla da je u subotu potvrdila. Meni u ormaru je prišla i rekla sad sam sigurna da igraš reality. Da si sa mnom igrala reality zato što plačeš za jednom, a meni govoriš da me voliš više od nje. A može samo sekund? Da me voliš više od nje. To je njena, to je ona meni rekla u ormaru. Znači može to i Sanja je potvrdila da sam ja reality manipulator. Te dve stvari su potvrđene u kako se zove subotu. Znači ti moraš da misliš nešto o te dve stvari. Ja ti kažem, ti znaš da s tobom nisam igrala reality niti bilo šta, a da sam čak zbog tebe dva puta stala ispred te devojke i dva puta sam rekla da te volim više. Zato što si na mjestu gdje jesi. Ona traži samo razlog. Zato što si na mjestu gdje jesi. Razlog da bi bilo lakše da može da odustane od matora ili da ima tu distancu, zato što je nemoguće da pre 3 nedelje si rekla ono šta si rekla i dalje imaš svežu emociju i dalje braniš matoru i dalje se smeješ, ideš po garderoberu, a tražiš samo razlog da bi mogla malo da se distanciraš jer nemaš sime zato što je matora ispala fair i korektna u svakom smislu, osim što si prešla preko onog što te drukalo, to si već rekla sinoć intervju, ja nju volim. Ja rekla ja sam mora... Milane, da, ne u emotivnom smislu, nego sam rekla da nije teško Jovanu zavoljeti kao ona je osobu. Ona je možda dobar čovjek, nego ona je izgubila rekao, pojam ja o životu. Ja sam rekao da ona nju gotivi kao čovjek. Ona je, kaže, mene... Rekao malo to, da ne voli, da nisi... Stefan, ne laži više, rekao sam 100 puta, više nemo, da, rekao sam ovdje, više nemo da me jemeš u glavu ovdje. Rekao je ovako. Rekao sam šta rekao, rekao sam da, gotivi kao čovjeka, da, kao ženu, ne. To je Aleksa, ti se zaljubila u kuvanje. Ajde se ne daš tebi, potpjeli se svaka reći. To je realno jebote. Ovo je ljudi! Se zajebavat će jebote. Poremeti se jebote. Ustano ovi su život, šta voliš tu. A nećete me ubijeti da sam zaljubljena i da volim ovu ženu da bi bila sa njom takva. Ko te ubeđuje sa... Ti si nju ubedila to. Evo ja je pitam šta si radila u šteku sa ženom koja nije straight. Bez bubice. Ona kaže lagala se me da ću biti s njom napolju. Ej. Ti ideš u štek. Znači to nije reality. Ako ti ideš u štek i pričaš s nekima, tako ti li? Misli da smo... To si me još ti je kritika. Da smo čuli mi pravi moj komšija u štek. I ti njemu kažeš, bit ćemo kad ideš u štek. Ja i vjerujem se biti, ali kažeš šta? Šta? Možda je bava tijemo ga ti. Jedva i ostaje. Ne! Pa ga uguraju ga. Pusti mi te fone. Ja sam se vraćala zato što sam vjerovala. Ti kao šta sam rekao. Stvarno ste govorila to, ste pričala o spoljnom svetu, o seksu, o životu na polju, u štekovima. Pričali smo za ovo, kako se zove, za situacija kada je bilo za Nevenu, to da ne uzimaju stan na dan da dođu kod mene. Okej, okay. Ajde čujemo i Filipa cara. Filipe. Dobro večer. Šta da kažem, od ovog momenta. Naleks, neću reći ni jedno ružno slovo, rekao sam mu svašta. Nema šta će me za nas zbog kritiko sve, ispada sve njubne mlađe, ne, jebo se mate 100 puta ovdje na njoj. To jest.
I sad su ovo preugdale kao niko ništa nije čuo. To je da prizna da je lesbijka, ne bi, ne bi to šta, ne bi to rekao se moje stavlje, da. E sada, ostat neće ništa i branite da može streljaju od ovog momenta, ne znam, ne znam kad ovdje pogine, evo, ovdje da gine, ne pene nam. A ulazi su sučkome sa svima s kojima si dobar zbog nje. A znaš da te lažeš, a ti sad namjerujem da ćeš ovo zato što radiš. Ne, ne lažem, da. Ne, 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 samo je to tvoja borba sa Đedovićem, ništa više. E, to je borba. E, samo Đedo bismo ovdje tebi rekli istinu. Bitno je da te Đedić izgovore, to je najbitnije ti njemu, to je najbitnije. Vas dvojica ste bar bili suva istina. Nara, uvek. Da, za razliku od tebe. Ali koji ga braniš kuću, jer misliš da će pobediti. E, ovo je suga, to je, dok je, to je to, glava. Ovo nije pitanje, sad nego, to je prava priča ovdje. To je tvoja prava priča, ubeđuješ ljude da moje mišljenje nije ispravno. To je tvoja večita borba sa samim sobom. Sa mnom ti borbu ne možeš da imaš, nismo ista kategorija. Milane, mislim, ja bi da se...